časova, Aqua Park hotela Izvor, Aranđelovac. Moji gosti da uzmu voditeljsku palicu, prva će to da uradi Ceca i da postavi jedno pitanje Bucki. Vrlo rado, ja sam htela budem voditelj. Znači, gospođice Bucka, kažite mi zbog našeg budžeta koji je revidiran ove godine, kada ćete da pravite svadbu, tako da ja znam za poklon kada da se spremam. Znači, kad je svadba? Gospođi Ceco, nemojte da se brinete. Nemojte da se brinete i nemojte brinite zbog svog budžeta, bit će tek sledeće godine. O, super, hvala vam puno. Da, hteli smo da bude ove godine, ali u aprilu, evo, gospodin je odlučio. Kada li datum? Nismo, čekamo da izračunamo kad će se završiti post ili tako. 1. aprila. I onda gosti nisu sigurni, su ih stvarno zvali ili nisu. Pa nas oni pozvali. Bučka, ne, ako bude 1. aprila, pratim ljudi. Ma i ako nas ne zovu, mi ćemo da dođemo. Hvala, Bucka. Eto to. Ali da vas ne pozovem, kako bi to bilo? Dobro, Bucka postavlja pitanje Milanu. Ha, Milane, da te pitam. Da li si se naljutio kada je Mr. Gajić došao i kad smo imali na igrice u Paravima, pa kada je rekao, pravili smo novine i kad je rekao da bog da ti Milan držao govor za ručkom. Mislim, verujem da nisi, ali ja ću da te bar nešto pita. Pa nisam se naljutio zato što sam ja ceo taj reality shvatio kao igru i igrao sam se. A toj mlađoj gospodi mogu da preporučim da im je velika čast što su upoznali mene da im držim predavanja, da im objasnim neke stvari kako treba, ne samo da u kratkim crtama. Dobro, Milan, je pitanje za Darka. Pa ne, ja sad evo Darka moram da pitam da li se vraća u svoj rodni Srem i da li voli te običaje koji su po meni izuzetni, jer ja se sećam kao klinac, pošto sam odlazio, moj dede je bio mesar, pa onda kad ono se zeče, razumeš, svinju, onda one švargle, špargle i to, razumeš, kulene i to, da li ga to asocira na Srem? Sremska kobasica, da. Jel? Moram da priznam da baš nešto u zadnje vreme, a ne odlazim tako često, krivo mi je zbog toga i nedostaje mi, normalno, moj grad je moj grad, moj Srem je moj Srem, svaki drugi grad podjednako volim, ali ipak moj grad je moj grad i moj Srem, a što se tiče običaja i svega vezanog za Srem, naravno da volim, od toga sam i toliki, šta da vam kažem, ko sumlja nešto neka dođe u Srem i neka proveri. Dobro, Darko, jedno pitanje za Peđu. Jedno pitanje za Peđu, to će biti pitanje koje su i meni mnogo puta vezano za Peđu postavljali, a to je da li misliš da je učinjena velika nepravda onu noć kada si bio optužen da si napravio nešto što po meni uopšte nisi bio kriv i pritom si morao da napustiš vilu ili ti parove? Pa, mislim da je bila nepravda jer svi mi u reality show koji je 24 sata, smo non stop zajedno, par nepar ili par bez obzira, dođu nekad do nekih svađica mislim da je nepravda i tako da ja s njom danas ne govorim jer me je tužila i neka advokati razgovaraju, ja stvarno sa njom ne želim više ništa da imam, mi svi grešimo, ja kad pogrešim ja se izvinim, kažem izvini, hteo sam i to da učinim kad sam je video na proslavi pobednika parova u restoranu na brodu Ada je to bilo i pričao sam, pošto sam pričao sa njenim drugom dečkom, ne znam šta je, i onda je ona priča, šta priča sa njim, i onda sam ja vidio da tu samo ima loša energija, da je tu sitničarenje za ogrebanje love od Peđe do Boja, tako da s moje strane gledano ne kažem da sam 100% u pravu, ipak sam trebao malo drugačije da odreagujem, da nisam bio pripit, ne bih je gurno iz kreveta,
ali ovaj, ipak zajedno smo ušli, trebali smo zajedno i da izađemo, bez obzira na obzire ljudi se posveđaju pa se pomire i ovaj, tako da ona je išla na tu tešku stranu, sudsku stranu, htjela je sporazumno, ali tražila je ogromne pare, 5000 eura, to je velika lova, ne samo kod nas, nego bilo gde. I mislim da je za mene to ciganski da nazovem, tako da od mene neće dobiti ništa, preću da dam, ići ću na sud i dokazat ću, ako treba, tužit ću ja nju, jer sam ja izgubio puno para, jer sam ušao sa partnerkom koja je mene provocirala na neki način spominjući moju decu. Pogotovo maloletno dete od 5,5 godina u nekim našim prljavim igrama, što potpuno smatram da nije u redu. Bio trezan ili pijan, niko ne smije da mi dira ćerku. Slažem se, dobro mi hvala na odgovoru. Samo ću reći da si tu noć izuzetno bio tolerantan i to što je se desilo na kraju drugog načina nije ni bilo. Svaka čast. Dobro, Peđa, pitanje za Cecu. Cecu, Cecu, da li si sada najsretnija žena na svetu jer si sa Milanom već 5 godina i da li si stvarno u vrhu sreće ono procvetala? Jer ja verujem u ljubav nekad, ja sam stariji čovek. U najboljim godinama. Najboljim godinama su one godine u kojim sam živim. Sada. Da, to sam uvek od tebe naučila. Tako, da. Ali sam sreo jedan bračni par koji je imao negde 65, 80, 70, ne znam tačno. Oni su se upoznali negde u 6. deceniji i bili su presretni, zatvorili sve svoje biznise od ranije. Uzeli lovu, otišli u Afriku, mislim da su otišli u Gabon, i tamo su otvorili novi biznis sa naučarima, ja sam ih upoznao u Nici, slučajno za stolom, mali restorani, mali stolovi jedan do drugog, i kaže, mi nikad sretni u životu nismo bili. Da li je to i za vas isto ili ne? Pa znaš, što se tiče sreće, zaista srećna sam, jer 5 godina braka to i govori. Ja mislim da je u reality smo pokazali, bez obzira na naše svađe, da se beskreno volimo, ali do duše sad u zadnje vreme, naravno živimo u Srbiji gde puno stvari moraš da radiš, ti znaš, možda svi zajedno imamo 5 dece, imamo i jedno unuče, gde Milan profitira, ja sam baka, on nije deda. Ali ja sam žena koja uvek smatra da može se više i bolje i da možemo da budemo sretniji. Sa slušajući ovu priču mislim da ćemo ja i Milan biti najsretniji kada mi zatvorimo sve naše poslove, kada iškolujemo decu. I ako Bog da jednog dana uzmemo ono malo para što smo uštedili, samo što bi ja otišla u Brazil da otvorimo jedan tropiko bar i tu da proživimo starost. Eto, tu je negde, tad mislim da ćemo biti najsrećni. Neka. Ali ću Milana odvesti u Brazil kad bude ima jedno 8 banki, 7. Tako da može samo da ih gleda. Hvala na odgovoru, mislim da mi to i dalje daje neku veru. Ja još uvek verujem u ljubav. Naravno. Bez obzira, ljubav nema godine. Sigurno. Hvala na odgovoru. Hvala. Sreće, da li je ovo odgonetilo neku tvoju dilemu? Da li ti da uđeš u neku mirnu luku? Pa vidi, ja se bojim da uđem u neku dužu vezu, ne zbog osobe, partnerke, nego zbog sebe samog, jer ja sam jako nestabilan, jer meni ako slučajno se nešto pukne, neki film, četkicu za zube, avion, auto, odoh ja u svet, sad kad ću da se vratim, da, tako sam jednom ženi bivšoj rekao, odoh ja po cigare, se u auto, imao sam Chevrolet ogromnog kabrioleta i nema me 6 meseci i javljam se iz Pariza, imaš karte, stižu ti avionske, dovedi sina, dolaziš u Pariz, a ja otišao tamo da sredim situaciju jer sam vidio da mi ovde nije mirisalo na dobro i tako da ja sam taj koji je uvek problematičan, vi žene ste stvarno uvek u pravu. E pa da vidimo i kakav će to dodatak ovoj našoj riznici uspomena dodati naši gosti.
Molim? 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 Samo probaj. Ja sam ti rekla, ti možeš da odeš od mene, ali najviše 20 koraka. Tu te stižem i... Pa nisam ja bre duvan da ti mene ostavljaš i ne ostavljaš. Ne, može to tako. Molim. Volela sam te, a sad volim drugu. Ma nemoj. A u što ti je jak razlog. Pre svega, nikad ti nisi volao i ti možeš da voliš. Ti si sebiča, ti prema tome to otpada. Nego da vidimo ima li nešto drugo. Ima, kod njega uvek ima. Ne slažemo se u braku. Ajde, bogati. Ko se to danas slaže u braku? Ko se danas uopšte slaže u braku? I zar je uopšte važno za jedan brak da li se neko slaže ili se ne slaže? Ni to ti ne priznajem. Ima li još nešto? Molim? Molim? Intelektualne razlike! Opa ba to! Znači, tu me gađaš! E pa dobro. Dobro. Kad si me već povukao za jezik, ja ću pred svima ovako otvoreno da kažem. Sve što si u životu pročito, pročito si u klozetu. Sad ja neću da kažem da je to malo, ali to je sve što sam te ja videla da čitaš. Za drugo tvoje čitanje ja ne znam. Ne podnosim tvoju familiju, pa tačno, ne podnosim. Meni familija majka i sestra. Tebi familija i ujak, i ujina, i ujkina sestra po ocu, i ujkine tetke, tetka, i niko pre da umre, nego se svarađaju novi i novi. I to ćeš da izviniš, na to nisam obavezna. Nego, možeš li ti da izmisliš nešto drugo, a da ne bude tako glupo, molim te? Molim? Ne možeš. E pa onda, sedi tu i ćuti. I da znaš, dozvoljavam ti samo da umreš. To možeš i na to imaš pravo. Sve drugo ne dolazi u obzir. I ako ne možeš, više ne možeš. Ili se ubij sam, ili ću ja da te ubijem. Samo nemoj živ tu da mi truneš i smrdiš, molim te.